Meni to Ćale priča kad sam bio mali. Pališ kuću i govoriš izvini, kuća upaljena. Ali ja ne znam kako da ti priđem jer... A nema što ne znaš, ti si meni mogla da priđeš kako si htjela na bilo koji način, svaki jedan sada... Ali ja ne znam da li ćeš mi reći marš ili ćeš mi reći okej, sedi da pričamo, kapiraš? Neću ti više reći okej, sedi da pričam, ja sam ti rekao jutros, evo sad mogu ti kažem i lepo, mislim lepo, nisam ti mi pretjerano ružno rekao jutros, osim da me smaraš i da pustiš na mir. Ali ja tebi mogu lepo kažem, nema šta više pričam, čovječe, kad pričam svaki dan u krug, ti svaki dan se nešto tu trgaš protiv mene i onda mi dođeš i kažeš protiv izvini. Tebe. Da, brate. Kada? A nemoj da me, evo opet ti priča, sad opet vrtiš iz početka priča. Ne vrtim priču. Ja neću da vrata okrićem kasetu s tobom svaki dan i da ti iste stvari priča i ti meni svaki dan da mi se batrgaš i onda mi dođeš po stoga i kažeš izvini. Šta izvini? Pališ kuću, kuća zapaljena, ne znam šta izvini je. Ja ti iskreno kažem, stvarno nemam živaca za to. Imam svoje probleme ovdje, nemam živaca za to, naročito što ne ide, što nije bre prava stvar. Ako ti ja nešto kažem, ti bre, ja ti kažem, ja sam ti najgoru stvar koju sam ti rekao jutro, to je da si deklarisan ako lažno baš zbog toga što nećeš da ustaneš da kažeš kako jeste. Kako neću da ustanem? Evo ti samo pomeneš kako i neću. Pa ne znam šta sam rekla, sinoć, tako strašno. Ništa strašno. Nego, brate, nemaš svoj stav, čoveče. Ja nemam svoj stav. Kad stanem, brate, ja sam ti kriv kad ja stanem i kažem, ok, evo, sviđa mi se da veka, ali neću tako i tako. Aj, priču, ja sam rekla da si u pravu. Čao, Garfield, šta ti je čoveče? Pa krivo mi je. A znam da ti je krivo, ali ne možeš svaki dan, stvarno ne prihvatim da mi svaki dan govoriš ujutru krivo mi je, a uveče nešto da se batrgaš i da se objašnjavaš sa mnom, a pri to se objašnjavaš, već sam ti rekao, ko španska serija, ponavljaš mi 300 fraze čoveče. Pa nije, ne da... Znala sam ovo, šta si ti znala, druže, znamo se 3 dana. Nisam ja znala ništa. Ti kod da smo 6 mjeseci u vezi, to nije tačno. A tako se ponašaš. Šta je s tom čovječe, 3 dana se poznajemo, vrtiš 3 fraze, neću više, znala sam, izvini. Ne znam šta da ti kažem, ne interesuje me jebote. Ne interesuje me zato što nemam živaca za te gluposti. Stvarno nemam živaca. Rekao sam ti, mislim da si dobra devojka, ali lako verno, mislim da ti izmanipuliš ovdje kako ko hoće. Ja neću uopšte se stavljam u kontekst toga da ja te manipulišam. Ne interesuje me 3 fraze koje ponavljaš svaki dan da se ja vrtim iz početka. I svaki dan se ja vrtim iz početka s tom. Od ujutru do uveče, i onda uveče ovako, i onda ujutru opet izvini. Pusti me čoveče, pričaš čovekom nešto totalno, niko te nije spomenuo. I ti u prolazu meni govoriš kako me još jednom spomeneš, druže, batali me se tih priča, da te... Iskreno ti kažem. Zato što ja ne verujem da si ti pričao s Gačićem jutro si, da ti... Nema što sam ja pričao, čovek mi prišao i rekao mi za tebe ono što i sam vidim. I ja sam rekao, okej, vidim ja to i sam, i tako je, kako je, i šta da radim. Jednostavno ne prija mi što je tako i neću uopšte da imam više veze s tim ko što i tebi kažem. Znači ja ne idem po kuće, pričam kako si ti ovo, ono, onda tebi dođem pričam. Isto što i tebi kažem sam rekao i čoveku kad mi je rekao devojka je bila deklarisana kao lažno. To nije istina. A dobro, ne moraš ti meni pričaš, ti mene pitaš šta je bilo, ja ti kažem i onda ti meni kao govoriš, to nije istina. Dobro, ajde. To je ono što sam ti ja rekao, što za mene ne govore sam lažno. Pusti ti mene, procenim da li je istina. I pusti mene, procenim da li hoćeš više ili nećeš praviš gluposti. Ja neću više i praviš gluposti. Ne mogu da procenim kad si mi rekao jutro smarš. Kleona, zašto se vatio? Daj bre čoveče, pusti me u miru, brate. Da, rekao sam ti, reću ti svaki put kad me smaraš i ne daš mi je spavao. Ja te ne smaram. Ja hoću da pričam normalno, stvarno ti divljaš. Neću da pričam čoveče. Pa ti divljaš. Ti hoćeš da pričaš normalno, ja neću pričam čoveče. Ideš za mnom, evo ti jutro. Ja idem za tobom. A evo šta radiš, ne s čovekom pričam, ti prilaziš i opet me smaraš čoveče. I sad ti pojaviš jednu ti stvar što ti ja rekao Marš, da rekao sam ti nakon što me 100. put, 5. jutro smaraš oko istih stvari koje ti objašnjavam po ceo dan i ti opet meni govoriš ko da smo u španskoj seriji, kako ovo, neću ovo, šta ovo, ja ti kažem aj Marš bre od mene više. Ne kažem ti mrš ko kevo, ti kažem Marš od mene bre, pusti me spavam, čovječe, neću slušam bre više to. Ti meni nisi ni dao vremena da se promenim, već si preseko. Dao sam ti 5 dana i 5 dana niđe veze. Nije tačno. Nisi dobro, mi dao vremena. Dobro, tebi nije tačno, meni je tačno. Nisi mi dao uopšte vremena da se promenim i da ti pokažem neke nije stvari. Nije stvar u vremenu promene, nego je stvar u tome što si lakoverna i slaba. Jel, nisam brate, slaba. Pa je za mene jesi. Meni kad se neko sviđa, ja nisam slaba. A baš me briga što ti se sviđa, Jovana. Kad mi se neko sviđa sam. Jovana, baš me briga što ti se sviđa. Dobro. Aj čoveče, jel. Stvarno, brate, znači ne znam šta više, brate. Nije život se brize ove gluposti, jel. Ja molim, daj prostaku, brate, I sad ja svaku noć moram da ratujem s ljudima da bi ja objasnio svima što i tebi. Zato što ti...
ni tvrdiš, ni mirišeš, tu si, ali nisi tu, ali ovo, ali ono. O čemu pričamo, čovječe? To ti ko ono što sam ti rekao prekviče, kad sam ti rekao, mi nešto pričamo. Ne vezam za bilo što ti kažeš, evo, vidiš da ne pričam s Gačićem. Pa ko ti spominje u Gačiću? Juče ti isto spomenu. Ja ti rekao, trebaš da pričaš, treba da se družiš. Pre toga nisi tako rekao. Evo i opet to spominješ. Ne, ali nisam ništa rekao. Ja sam ti samo zabranio homos u smislu da mi on narušava čast. Ni, jel nisi bio rekao, nešto smo se posvađali ne, i ti posvađali. Si, nešto smo se zakačili i ti si otišao da se žališ Gačiću, ne. A ja ne pričam se. Evo ja ću sada ti kažem jednu stvar. Opet ću ti reći ključki, ja vrlo tačno, precizno pričam i znam tačno kronološki kaj je šta bilo. Kada si jedan dan išla ko meni govorila, ne ti ću Gačiću, ja sam ti rekao, imaš glupe fore. Na koje mene ne utiču. Prišao Gačić, rekao, jebu to, ovo si gledala, loži kod, na tebe. Dođi kod nas u izolaciju, malo. I rekao sam ti, razvalit ću te za glupe kvore, samo zato što misliš da smo mi španska serija rebelde i na taj način možeš ti na mene da utičeš. A pre toga i posle toga sam ti tekako rekao za Gačiću, družiš se s čovekom, misli ti dobro, imaš što da kaže, normalac je, iako smo mi bili u konfliktu. I ti opet meni sad pokušaš, ti ne možeš sa mnom da prebaciš na svoju vodenicu, ko što ne može ni ovo, ko što ne može niko. Znači, ne možeš da radiš te stvari, jer se vrlo tačno sećam kronološki i precizno šta kako funkcioniš. I onda ti meni na moju neku priču, ti meni govoriš, evo, jel vidiš da ja ne pričam s Gačićem, ko priča o Gačiću, treba pričati s Gačićem. Normalno treba pričaš, treba se družiti sa kim god. Treba se družiti s kim god. Treba se družiti s Milenom, treba se družiti s Majom, ali sa svakim postoji određena situacija. Majom treba se sukobiš ako ti smeta ne.